Samo ti kažem, tu je jedan jako lep izgledan muškarac, on nije deo iznenađenja. Da se ne iznenadiš na njega slučajno. I sad otvori oči. Da biste razumeli težinu ove reakcije, moramo se vratiti 2 godine unazad. Kada smo Goca i ja šetali kroz Subotice, prošao je auto koji izgledao kao da je bio ugašen. To je bio električni Tesla. Goca, iako nije prethodno bila zainteresovana za auta, odlučila je da istraži malo dublje. I tu je sve počelo. Auto ide na struju, može sam da vozi, besplatno punjenje, 1.000.000 senzora koji sprečavaju sudar. I prošao već 2 godine i ona i dan danas mašta o tom autu. To je njen dream car. Vidjeli smo ga još nekoliko puta, čak smo se jednom i vozili u taksi u Turskoj. Ali je bila gužva i nismo vidjeli dovoljno. A ako ste pomislili da sam kupio ta kola zbog naslova, verujte mi, nisam ni blizu toga da mogu da kupim taj auto. Međutim, sasvim slučajno sam naišao na Amila. On je okačio TikTok kako autopilot radi na našem autoputu. Odmah sam mu poslao poruku i uspeli smo da se spojimo. Znao sam da će ovo biti Gocino stvarenje sna. Evo Goca, neki paket šalje u pošti, čeka u redu. Najče fore što je ovo iznenađenje za Gocu, ali brate, ja sam isto toliko uzbuđen. Meni je to isto dream car, znači ono, jedva čekam, imamo još neki 20 minuta vožnje do, ićemo do Ikea, tamo ima taj super charger, taj njihov punjač, i onda ovaj, znači ne znam šta će bude. Evo, imam povez, ne vidim ništa, ne znam da li dobro snimam. Nije letenje balona. Nije letenje helikoptera. Nije uopšte letenje. Ajde, evo, stigli smo skoro, samo što nismo stigli. Dario, uviću te! Ništa, samo ostane u kolima. Gde si, brate? O, dobro izgleda, brate. Sunce ti kakva mašina. Au, brate. Buraz, ovo je iznenađenje i za mene, veruj. Ali je clean auto. Buraz. E, super. Vrati, ej. Inači, ja isto obožavam Tesla. Ovo kao brand. Ajde, ne držim, brate. Ima, svi smo vozačević. Ja već 10 godina, ona sigurno 5-6. Samo ti kažem, tu je jedan jako lep izgledan muškarac, on nije deo iznenađenja. Da se ne iznenadiš na njega slučajno. Polako pipni ispred sebe. Probaj da sedneš unutra. Tako. Znači zažmuri i skini povez. Da, otvori oči. Nemoj zezati, wow, Tesla! Kako je dobar! A? Wow, brate, kako je dobar! No! Wow, čao! A, brate, a? Šta kažeš? To je model trojka, to je to. Model trojka. To je to. Oh my god. U, dobro ti stoji, čoveč. A, super. Danas je tvoj, tako da. Možda probaš da voziš malo po parkingu? Hoću. Ako ovo ide, bog te, ja se seljak ne zdoturim. Ali je moćan. Zato iza nema ništa mesta. God spomer smal napad, ja nema mesta tu. Jako je jak, znači prejak je. Pa malo pa, idi levo direktno. Ja ću spora da vozim. Ne, slobodno, morat ćeš malo da osjetiš, to je 450 konja, to je auto. Gledaj, znači hvata sve trake ovaj. Sve vidim. I na parkingu vidi. Da, svaki auto vidjet ćeš. Zato je teško baš da ga udariš, on sve snima. Jel ovo onaj performance mode ili? Ne, ovo je long range, onaj, isto ima sve kao performance, samo što nema ono failne, to je to. Evo, pratim nas Citroen. Kao moj auto ima autopilot, prati nas, vrati. Kako da, gledaj, registruje auto i sve, čovjek. E, vidi sad. Ja se bojim. Ajde. Gaz do kraja, ajde. Oj, juuu! Evo. Dosta. Od 0 do 100 za 4 sekunde. Joj, brat. Ja se zalijepio, daj. Ja nisam mogao se držim, čovjek. Ajde, go. Do kraja. Mako po tvojom mišljenju, koji je najbolji auto na cijelom svijetu? Ovo je auto, nema tu, znači iskreno, da imaš te pare,
ne bi ništa drugo kupio. Znači, da, moraš ti da probaš, to je. Ozbiljno, tako je dobro. Znaš, evo, ja se ne bojim da ulazim. Baš tamo, slobodno. Jedino na zadnjem sedištu što mi je plafon mi jako blizu, ja mogu da na glavu. Tebi malo nezgodno, ali... Dobro, ja sam ono, retka sorta. Slobodno. Opa! A vidiš, znaš šta je najjače? Što? Ne trošiš goriva. Aha. Ideš ko konj. Da. A nema, ne trošiš besplatno, ovdje je besplatno punjenje. Da, okay, da. Besplatno je? Besplatno, da. Wow. U Srbiji za sad. A u Mađarska isto besplatna, Austrija pola, Austrija je bilo besplatno, Nemačka besplatna. Ti voziš auto za džabe u suštini? Da. A znaš koja je fora? Pusti gas. Onda on sad puni bateriju. On puni bateriju. I ti ne koristiš kočnicu. Ja dođe po 3 dana nisam koristio kočnicu. Znači. Da. I onda ti ne menjaš kočnice nikad. Wow, to je dobar auto. No, najjače, nemaš troška, nemaš ništa, još sve ti se snima, ako se nešto desi imaš uvijek dokaz. Da. Jedino, ako si ti kriv, nemoj da daš dokaz. Jel wireless punjenja? Nego šta? Jok ti. Ekstra, nice. Vrat. Znači ja ne znam što sam sad sjela ovo, ja neću moći niš drugo voziti. E, to je teško, to je jako teško, meni bilo isto. Znaš koliko ti Švijeca kad sedneš, ti nećeš moći niš drugo voziti. E, daj žmigrat samo. Au, sad ću plakati. Daj žmigrat. Idem desno. Aaaa, nemoj zezat. E, levo sad. To kao motor ili žmigavac, šta je to? Ma ne, imaš kao variantu kao, ko prdi, sad ona prdi, pa ja, pa tamo neko... Aaaa. I kada je žmigavac, naprijed prdi, ali eto, kad neko sedne, sad bi on kao prdno u autu. Da. A ti onda možeš da menjaš i zvuk sirene, ili može to? E, u Srbiji ne znam da može, ja sam probao u Švajcarskoj zabranjeno, pa su mi to blokirali. Aha. Ali ja bi toliko volao da staje nešto, znači bukao neki vojsko, elo bre, skloni se kao. Kako mi je trip što... Ima bateriju kao telefon, znači, ako ikonica, znači. Da, bukvalno. A si se iznenadila kad sam ovako vidjela od jednom auto. Kako se otvara ovo? E, dugme imaš kao ovdje. E, to i... To pritisaš i... A ne, to je... U isto vrijeme, kao pritisaš i gureš vrat. E, to. Aaaa. Fancy, ja? Brat. Fronk i tronk. Vidi ga tronk. Aaaa, kako je lijep. Kad punim u gradu, ovo stavim. Ali ovo mi ne treba kad sam ovdje. I ovo vidio, kako je džep. Da. Ajoj, bre. I ovdje se strane, kako može čovjek da nije. Veliki gepak da viš. I to je sada naš auto. E, zatvori. A, ne možeš da kidnapuješ ljude, brate, koja laž. Kaka mašina, bre. Sada da ga probaš ti ili da ga parkiraš. Ajde da probam ja. A inače meni srpski nije materni jezik, pa griješim dosta, vjerovatno. Moć super pričaš. Samo imaš kao neki naglasak. Bravo. Ali dobar pojas, bre. Da, sigurno. Da, smut onako. E, skroz gore. Ješ skroz gore? A ćeš da ti ovako ili ovako? Možda malo naprijed. Ajde, samo ovako. Šta se dešava? O, evo, ovo mi se uvijek. Uj, kako je dobro. I vidi, sad ja sam te save-o ovdje. Da ona krene da vozi, vratilo bi kako ona vozila, i ti opet sedneš i on ti vrati. Da, unaprijed. Sve, i retrovizore. A njini gaz stoje, to njini gaz, to je dugme. Da. Ja ne mogu da... Da, on nema gaz, nema benzin. Znaš koliko puta ja u BG vozim, i dođe mi neki besan auto pored mene, kao došli, dođe i vrum, kao ajde, strkamo, i ja dođem, znaš što da radim, vrum, znaš kao. Aj kao minuti šim da imam kako čuje. Aj ugasi klimu, molim te. Wow. Auto se ne čuje. Ovo za snimanje savršeno. Ovo sam u nekom studiju, čovjek. Da. Ništa se ne čuje. Ajoj, znači nisam treba da ovdje vozim, pa ja neću ništa drugo kupim. Spremna, Goco? Spremna. Ajoj, brate! Ajoj! Moram još jedan napravo. Moram. Čisto ovako za nauku. Kako je? A koji osjećaj? Mnogo je, kad si ovaj suvozač i kad sediš iza, mnogo te jače vuče. Da, lepo se da. Znači ja sada pustim gas skroz. I kočina. Gledajte koliko brzo staje auto. Da. Motor kočina. Kao šta, ovaj brate. Pusti ovo. Pusti ovo, da. Pusti ovo, idu, pa što... Ili men... I ovo još. Ima još iza, čekaj. Koliko brzo možemo stići punta? Oooo! Daj! Oooo! Staj! Ovo je tako moćan auto. I da nisi stao, on bi sam stao, ne brinu. Aha, ne bi mogo da ga se slupam. Ajde, probam, šajte. Ajde, daj, daj! Da probam, a? Za nauku. Skoro 2 tone sad sa nama. Aha. Znaš, pa je... Gledao sam neke testove, zbog autopilota i svega.
senzora je najbezbedniji, a fora što je baterija dole, je mnogo stabilnija auto. Da, da, da. Sva masa na, dole. Znaš, kako ćemo sada? Ne, sad, autopilot. Opa. Chill. Keep your hands on the wheel, ali ne moraš. Ne moraš. Mogu oko dole. Ne, ne moraš ništa. I on kad ti bude rekao, e brate, kao što radiš? U čem sad skrenut leo sigurno? Da, da, šta sam nevim? Ja mu verujem 100%. Više nego tebi sad trenutno. Gledaj, ovo, brate. Wow, znači, ali ide i 130. Ovo je naš, ovo je naš krš autoput. Da, da, sve full. Sve može po BG, evo i to. BG u centru ne. Aha. Mislim, ne može, pošto ja nisam doplatio to. To je 3700 franaka, to je 3500 evra. Mhm, to je kao skroz, skroz autopilot. To je skroz autopilot. Ja mislim da u BG ne bi radio i taj skroz. Pa da, nije možda. Ajde, from. Ajde, from. Joj, ovo je, brate, cheat. Ovo je cheat. Stavimo 130 na sat i to je to. Ja stvarno ne moram... Pusti noge nazad, dajmo to, blejica. Ja sam strašno, brate. Ako će ćemo brže. Ne, ne znam, sam će zakočiti. Tu si 140 nekaj ide. I on će sada držati distancu. Ja. Ajmo, idemo. Idemo. Evo sad ovaj lik, šta sad? Ništa, samo prođi. A nešto on cima sa lijevo desno. Moraz, Tesla ide, šta se ubacuje? E, sam jako zanima kako će se ponašati prema ovom Siju. E, sad će vidjeti. Ide sporije od nas. Sad će vidjeti. Mobilica kao pomeri se. Znaš šta, uglavnom ljudi kad vide Tesla, on se pomere. Znaš, onda... E? Ja samo zapotim... Da, on sam vidiš. Usporao? Da, usporao sam. Uaaa. E, sad, sad, on vide, skrenuo on, vidiš video da je otišao i on će da gasa. Aha, aha. Uaaa. Ja, mislim, možda biraš koju ćeš distancu da... Da držiš, aha. Ja uvijek sam jedan, što sam smrad, ono moram da... 50 metara. Jo, hoću skrijem stvarno? Da, da, da. Sad je 100. Ajde, 100 moram. Ajde, svađi. Ali vidiš, on će sam da prepozna znak. Vidio, 120, 100. Aaaa. Baš gleda znak ili zna po mapama? Gleda i znak i map. Znači, prvo gleda map, prvenstveno, a znak ako vidi da je drugačiji, onda ga menja. E, sad lik meno, bila si sa desne strane. Da, da, što je debil. Wow, sve imaš. Da, dobro, možete ti sad sve? Aha, sad prati ovo trao. Još ovaj da auto puta i nije ono za zanicije. Da, da, da. Gledaj ga skreće. Dupa sam vraćao, da. E, vidi kako usporio. Poči, da. Znaš, to ovaj se ubacuje. On vidi da je on prešao liniju, znaš. Da, da, da. Sve vidi, evo vidi. I sve snima. Mi ovo sve snimamo, non stop imamo dashcam. Gle, on razlikuje visinu auta. Da, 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 da. Ikonica, ja ne mogu da veram. Da li kombi, da li auto, da li ovo. Da, autobus. Ovo, airflow, biraš kako će ti duva, tačno. Aha. Centimetar, bukvalno, da li ćeš gore. Znaš, neki ljudi ne vole da klima ide u facu direkt. Imam muziku, uvek moj akaunt. Ajde, aj neku, odvaj neku muziku, ja ti onda čujem kako što je. Ajde, neku muziku, ja ću da biram. I mogu da kucam ovako? Da, da, kucam. Ceca. Ne. Ceca. Šta mi je najstrašniji deo bio? Nas troje, znači svo troje smo gledali u ekran, niko nije pogledao na... Mi na autoputu, brate, niko ne, mi kao koji ćemo pesmu, Ceca. Ceca, ja. I si vratno snimala to. Znači, ne možda veraš, brate. Približi se slobodno. Koji ćeš, približi se baš dosta. On će da ti pokaže u centimetru koliko si ispred auta. Ti si lud, ne. Nemoj zezati. Da, da. Piše koliko je blizu. Da, da. I sve to. Suda. Da, je dosta. Ajmo do nule, ajmo do nule. Jel voli do nule? To je dobro pitanje. Dozvoli da se sudariš. Ajde, probat ćemo, pa se ne znam. Ne, ne, nećemo probati. Mo u mene udariš, brad. Kao piše minus jedan. Stvarno, znači 120 u ovom autu i 120 u našem autu nije isto. Nije. Ali ova je godinu i... Možeš, možeš. Motor je najjači. Stvarno, izgleda prema. Ne postoji. Nemaš ulje, nemaš servis, nemaš ništa, samo... Evo, tečnost za brisač, to je to. Čako, samo priđiš. ...25 minuta. Ti su štini možda vidiš na telefonu. Da, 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 ja sve vidim live onda. I ne može niko da ga... I ti sad smiješ da odeš na kafu? Da. Ajmo na kafu. Ajmo na kafu.
Priča, gde je mačka? Gde je mačka? Gde je mačka? Mačka, vidi, vidi mačka. Vidi mačka, Mira. Sada, sada, gde, gde, gde? Vidi mačka. Ovde se rastajemo svi. Baš ono, ona kad si mi iskinuo poveze, kad sam vidjela sam u Tesli, ono piše goca kao šta je ovo, vrat. Tu vidjela Đure, mrš tamo, fuj. Gde je mačka? Gde je mačka? Gde je mačka? Ena mačka, ena mačka. Gde je mačka? Ima trubu. Baš se izgutivili, super je bilo. Što on stoji i čeka nešto? Da li je Citroen brži od Tesla? Da li ima bolje ubrzanje Citroen? Tesla nas čeka na startnoj poziciji. Može, ja ću prvi da krenem, čisto da ne brojima, može? Ja ću da držim. Ajde. 3, 4, sad. Nama je, auto se ovako zaleteo i on je već bio tamo. Dakle, on zna da sam ja krenuo, čuje zvuk, a? Pa da. I tako to ljudi, ja sam dao gas, ovaj moj auto nije ubacio u brzinu, on je već prošao. Ovo ti je zec i kornjača. Gle sad, zec i kornjača. Idemo! Zbogom Tesla. Aha, gle. Hoće nas zobić, pa šta? Prošao je ceo dan u druženju. Koliko smo uspeli da se upoznamo sa autom, toliko smo upoznali Jamila. Kada sam mu poslao poruku, nisam ništa očekivao više od toga da nam dozvoli da sedemo u auto, da se slikamo i to je to. Međutim, smo blejali baš dugo, izdvoje i vreme i živce da nam sve realno objasni oko auta. Kada sam prvi put video njegove fotke na Instagramu, mislio sam da je neki freak boy koji vozi Tesla. Ispostavilo se da sam ja površna osoba koja suđe ljude zbog slika, a Emil gotivan lik. Toliko smo se zgotivili da smo već dogovorili sljedeće druženje. I da, snimili smo skeče. Ucu, gledaj, brate, Tesla. Stvarno, ispred nas. E, da napišeš da je namješteno, to ne biste ljudi. Dobro, dobro. Wow, šta? Tesla. Čekaj da ga snimim, ako bolje. Spava lik. Oh my god. Lik spava u Tesli. Kolega? Ide. Čekaj da mu sviram. Ne, ne, ne. Evo, probudio se. Je dobro bilo? Super je bilo da snimio. Moje što zamišljio, vrat. Mnogi su ga pitali da snime recenziju Tesla u Srbiji i taj video bi trebao da bude na njegovom kanalu. Ako ga ne vidite na ekranu, to znači da još uvijek nije izašao. Dotle bacite sub na njegov kanal pa ćete vidjeti čim izađe. Znači, ono, to će biti prvi klip na kanalu. Svarno, trojka je jeftina, svarno, ovo je 55.000 €. Aha.